Prethodnog vikenda Kopaonik i hotel Rtanj bili su domaćini velikom broju zaljubljenika u terenske četvorotočkaše, koji su na predivnim terenima naše planine pokazali svoje znanje i umeće u savladavanju prepreka i teških terena. Preko 130 vozila i 300 učesnika znak su da je ovaj 9. Serbian Trophy opravdao očekivanja. Kopaonik je četvrti put za redom bio domaćin, a takmičenje je otvorio predsjednik opštine Raška Ignjat Rakitić. Svaki vid manifestacija na Kopaoniku dobro dođe. Kopaonik je prelepa planina, to svi znamo, nedovoljno iskorišćeno u ovim periodima kada nema snega, a uz ove ljude kao što je Darko, kao što su ljudi entuzijasti koji žele na planini malo da provode vremena i u prirodi, mislim da planina može ozbiljne manifestacije da dobije. Ova manifestacija je krenula pre par godina kao druženje par ljudi koji vole da voze džipove po ovakvim terenima kakve mi imamo. Mi smo ih prošle godine čak vodili te iste organizatore i da malo obiđu Goliju, da vide šta je to što Golija može da im ponudi. Oni su između ostalog našli i na Goliji par nekih deonica koje bi možda mogli da voze, ali o tom potom. Pre par godina kada su počeli tu manifestaciju, okupilo se par drugara da vozi, kao što se sad radi i sa motorima i sa drugim prevoznim sredstvima. Sada je došlo do momenta kada to postaje ozbiljna manifestacija od koje opština Raška može da vidi samo dobro. Meni je žao što ovde nema više ljudi iz Raške. A ono što je nama bitno kao lokalnoj samoupravi upravo jeste to da na Kopaoniku makar svakog vikenda imamo neka ovakva dešavanja gde će biti što više ljudi upoznavati. Ja verujem da i ovde od ovih 130 automobila, pa ajde posade, po njih dvojica 260 ljudi, ima sigurno ljudi koji nikada nisu bili na Kopaoniku i to su ljudi koji su verovatno i sledeće godine tu. Tako smo krenuli sa paraglidingom, tako krećemo sa ovim. Tako da mislim da se Kopaonik sam po sebi pokreća i da se osetila jedna pozitivna atmosfera, kao što je i Boske rekao, organizator skupa, osetila atmosfera u lokalnoj samoupravi da postoji želja da se pokrenu stvari na Kopaoniku, malo da ima što više manifestacija. Odzivom i uslovima za održavanje ovako zahtevnog takmičenja zadovoljni su i organizatori. Kod nas u Srbiji postoji 15 godina se, da kažemo, održavaju ovakve trke, ali ne na neki ovaj način. Mi smo malo vozili smo preko po inostranstvu, videli kako se to radi i tako počeli da radimo od prve godine pa sve dalje, evo za poslednje tri godine smo uspeli da dođemo na neki, da kažemo, njihov evropski nivo. Čak ova trka naša bi trebala se boriti za šampionat Balkana. Imamo dosta učesnika iz Bugarske, Grčka, Rumunija, Mađarska, Austrija, Srbija, Crna Gora, Makedonija, Bosna. Mislim da polako prerastamo u ozbiljnu međunarodnu trku, ona već jeste međunarodna, ali u ozbiljno međunarodno takmičenje. Ne bih nazvao trkom, mi tu žargonu govorimo. Po definiciji ovo je takmičenje posada terenskih vozila u savladavanju prepreka teško prohodnih terena. To je puna definicija takmičenja. Veliko je interesovanje u Evropi, veliko je interesovanje, da kažemo, na nekom našem Balkanu. Imate takmičenja u Rusiji, Rumunija, Hrvatska. Mi se trudimo da pariramo negdje njima. Učešće je uzelo preko 130 posada iz desetak zemalja Evrope. Da ovaj sport može biti porodičan potvrđuju i reči prošlogodišnjih pobednika. Amer i Ramiz Hodžić iz Sarajeva, prošlogodišnji pobednici, od vas se očekuje da odbranite titulu, kako će biti ova tri dana? Nema titule, ništa od odbrane. Došli smo da se družimo, da uveličavam ovu trku, dobro nam je bilo i prošle godine i pretprošle. I doćemo, iduće godine, ako Bog da. Došli smo da se družimo, sad šta će biti, kako će biti. Zadovoljstvo mi je vidjeti nove posade iz novih država. Ove godine imamo učesnike iz Grčke, ozbiljni momci, ima Bugarska, Mađarska, domaći, već sve znamo, sve to. Najviše treba sreće u ovom sportu i druženje, ništa drugo. Ali druženje na prvom mjestu. Ovde pred kamerama vidim glavni je sin, a za volanom ko vozi, ko asistira, ko vodu nosi. Ja vozim, on na ređiji. Prethodnih dana vozilo se u tri klase, hard, soft i turist, a najuspešniji su dobili vredne nagrade.